Ime i prezime i odakle dolazite? Ja se zovem Feratović Dragan i dolazim iz Olovničke banje. Svake godine ste ovde u Blačkom kraju u vreme berbe šljiva. Da li je zarada dobra? Pa mogu da kažem da smo znači super, znači zadovoljavajući. Znači ovo mi je 15. godina koje svake godine dolazim ovde u Blacu. Imate i svoju ekipu, je li tako? Tako, sve svoju ekipu, znači dobri ljudi, dobri berači, zadovoljan sam, znači ekstra. Koliko kilograma vi dnevno možete da naberete? Pa da vam kažem, u proseku dobar, znači ovi koji ja imam berača su od 60 do 80, znači gajbe, znači oni beru, pošto ja njih plaćam, znači od gajbe i znači dosta se beru. Kakve su šljive ove godine ovde, vidimo, sad ste došli iz berbe. Pa mogu da kažem, ajde, nije kao prošle godine, ali solidno 80% ipak je dobro. Do kada ostajete ovde, do kraja, je li tako? Do kraja, znači do posljednje šljive. Kakvi su ljudi ovde? Ljudi su ekstra, znači mogu da kažem, pošto kod mene je isplata svako veče, znači tu nema problema. A domaćini Blački? Kako, nisam razumio? Kakvi su domaćini Blački? Kako da kažem, to su stvarno ekstra ljudi, znači poštuju mi radnika, poštuju mene svaka čast, znači prezadovoljan sam. Da nisam zadovoljan, znači sigurno ne bi ovde već 15 godina bio. Inače vi ovde dolazite u selo Popovo, nadomak Blaca. Tako je, u selo Popovo, kod gospodina Šljivića. Odlično.